Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi zadatak koji je vezan za trigonometrijske funkcije dvostrukog ugla. Dat nam je tangens alfa da je jednak jednoj šestini. Imamo da se alfa nalazi između pi i 3pi polovina. Ako bacimo pogled na trigonometrijsku kružnicu, zapravo se to radi o trećem kvadrantu, dakle alfa pripada trećem kvadrantu i potrebno je da nađemo dvostruke uglove trigonometrijskih funkcija sinus, kosinus, tangens i kotangens. Za početak mi znamo da je tangens alfa po formuli jednak sinus alfa kroz kosinus alfa, pa ćemo da iskoristimo ovaj prvi podatak. Dakle, umjesto ovog tangens alfa ćemo pisati ovo. Imaćemo da je sinus alfa kroz kosinus alfa jednako jednoj šestini. Sad to možemo ovako unakrsno da izmnožimo, pa ćemo imati recimo 1 puta kosinus alfa da je jednako 6 puta sinus alfa. 1 puta kosinus alfa je isto što i kosinus alfa i odavde imamo izraženo koliko je kosinus alfa. Sa druge strane imamo osnovni trigonometrijski identitet koji kaže da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1. Sinus na kvadrat alfa prepišemo plus, a umjesto kosinusa ćemo pisati ovo 6 sinus alfa što smo imali. To obavezno mora se piše u zagradi, dakle imat ćemo 6 sinus alfa pa sve to na kvadrat je jednako 1. Odnosno sinus na kvadrat alfa plus 6 na kvadrat je 36, sinus alfa na kvadrat je sinus na kvadrat alfa da je jednako 1. Ovaj sinus na kvadrat alfa je zapravo 1 sinus na kvadrat alfa plus 36 sinusa na kvadrat alfa, dakle 1 plus 36 je 37, sinus na kvadrat alfa prepišemo da je to jednako 1. Odnosno sinus na kvadrat alfa će biti jednako 1 kroz 37, korenujemo levu i desnu stranu, dobit ćemo da je sinus alfa jednako plus minus koren iz 1 kroz 37. Ovdje smo stavili plus minus zato što ovdje imamo sinus na kvadrat alfa, dakle radi se o kvadratnoj načini koja će imati dva rješenja, jedno će biti pozitivno, jedno negativno, pa stavljamo plus minus. Imamo da alfa pripada trećem kvadrantu, pa moramo da donesemo odluku da li u trećem kvadrantu sinus pozitivan ili negativan. Sinus se čita sa y ose, ovdje treći kvadrant, dakle sinus će tu biti negativan. To znači da ćemo mi uzeti ovu negativnu vrednost. Dakle, imat ćemo da je sinus alfa jednako minus 1 kroz koren iz 37. Korenovo sam ovu jedinicu, koren iz 1 i 1. Time smo dobili koliko nam je sinus alfa. Ajmo sad dobijemo koliko nam je kosinus alfa. Kosinus alfa je jednako 6 puta sinus alfa, odnosno to će biti jednako 6 puta, a sinus alfa je minus 1 kroz koren iz 37. Dakle, dobit ćemo da je kosinus alfa jednako minus 6 kroz koren iz 37. Ajmo sada polako da tražimo vrednosti trigonometrijskih funkcija dvostrukog ugla. Sinus 2 alfa je po formuli jednako 2 sinus alfa kosinus alfa. To je dalje jednako 2 puta sinus alfa je minus 1 kroz koren iz 37 puta kosinus alfa je minus 6 kroz koren iz 37. To je dalje jednako, množimo 2 puta minus 1, to je minus 2, i puta minus 6, to je plus 12, i množimo od koren iz 37 puta koren iz 37, a to je jednostavno 37, i dobili smo koliko nam je sinus 2 alfa. Ajmo da dobijemo koliki je kosinus 2 alfa. Kosinus 2 alfa po formuli jednak kosinusu na kvadrat alfa minus sinus na kvadrat alfa. To je dalje jednako. Ajde, ovako ću ovdje da napišem da nam bude lepše i jednostavnije za rad. Kosinus na kvadrat alfa je minus 6 korena iz 37 pa na kvadrat, pošto smo dobili već koliko je kosinus alfa, minus, u zagradi imamo i sinus, minus 1 kroz koren iz 37 pa sve to na kvadrat, to je dalje jednako. Minus 6 kada kvadriramo dobijemo 36, koren iz 37 kada kvadriramo dobijemo 37, minus, minus 1 kada kvadriramo to je 1, koren iz 37 kada kvadriramo to je 37, to će dalje biti jednako. 36 minus 1 je 35 kroz 37, dakle kosinus 2 alfa je 35 kroz 37. Ostaje nam sada da nađemo
kotangens dvostrukog ugla, dakle kotangens 2 alfa će biti jednak po formuli sinus 2 alfa kroz kosinus 2 alfa. A mi već sve to imamo, dakle to je dalje jednako, sinus 2 alfa je 12 kroz 37, a kosinus 2 alfa je 35 kroz 37. Dobijemo dvojni razlomak, množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, to je dalje jednako 12 puta 37 kroz 37 puta 35, skratimo 37 i 37 i to je dalje jednako 12 kroz 35, toliki nam je tangens dvostrukog ugla. I ostaje nam da nađemo kotangens 2 alfa, on je isti kao i tangens alfa, samo obrnuto, dakle bit će 35 kroz 12. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!